A to oni ti daju taj prsten u onoj kutici koja je otvorena, znaš. Međutim, ta neka zakačkica mala koja je ono prsten, ono da ga okačiš tako, bukvalno ono, da li je postojala ili nije, jednostavno ta gužva, dosta ljudi na terenu, odmah novinari te tu ovaj, dolaze, pitaju te pitanja, u jednom trenutku ja onako, umjesto da zatvorim tu ovaj, kuticu, ono, ja pogledam na ja prstena, to je negde odletelo, to je gužvi, nema šanse da ga nađeš. Ali je to ovaj, poznata priča, ovaj, onako da ja je to stalno i kažem, Davor Istović mi je ovaj, poklonio svoj prsten koji on dobio, tako da imam ga, posjedujem ga i dan danas kući, tako da je to neka onako zanimljiva stvar koja nije baš po mene lepa, ali dešava se.